U utakmici između fudbalera Jagodine i beloruskog šampiona Bate Borisov prisustvovao je i nekadašnji prvotimac Jagodine Perica Ognjenović. Kako vam se čini sve ovo ovde, Perice? Pa dobro, odlično, znači uslovi su fenomenalni, mislim da je jedna jako dobra utakmica, mislim da će igračima Jagodine služiti stvarno dobro da se što bolje pripreme za naredne utakmice u prvenstvu, tako da u svakom slučaju svaki dolazak u Antaliju mislim da ekipa izađe bogatija za još jedno novo iskustvo. Otkud vi u Antaliji? Pa dobro, ja sad se bavim nekim drugim poslom, malo u vezi fudbala, nešto tu, došao sam da obiđem neke svoje prijatelje i tako. Kako izgleda igra Jagodine za sada? Pa dobro, mislim, ovaj protivnik s kojim igra Jagodina je respektabilan i međutim Jagodina ne izgleda uopšte u podređenom položaju, tako da mislim da igraju jedan dobar fudbal. Da li pratite igre Jagodine kroz šampionat? Pa pratim, uvek kad god imam vremena, našu ligu pogotovo pratim, tako da za sada po meni sve ide kako treba. I kakve su prognoze za drugi deo prvenstva? Pa dobro, vidjet ćemo, ja kažem uvek, znate, kad sam bio u Jagodini nikad nisam volio da prognoziram, tako da ja mislim da će taj početak prvenstva odlučiti dosta. Ako budu povoljni rezultati, mislim da će Jagodina dobro proći, a u suprotnom jako je mala razlika u bodovima, tako da ne bih nešto prognozirao specijalno, ali se nadam dobrim rezultatima. Postoji li neki igrač koji je baš po vašem ukusu iz redova Jagodine? Pa dobro, postoji više igrača koji se meni dopadaju iz Jagodine, međutim, kažem, to je sad stvar potreba drugih ekipa i tako da više gledam neke druge igrače nego iz Jagodine. Hvala na razgovor i želim uspeh u radu. Hvala.